kada mi se znao i rano počeo da pečem u Srbiji, nisam uopšte htio da... A te, taj sam dan tek prebio ruku, a trebao sam čekam tek 5 dana do sledećeg previjenja. Uopšte nisam htio da odim u pitanje da mi se nešto desi sa ranom ili tako nešto. Da, samo ove, jako isto volim na srcu, to je ples, obožavam da igram, da plešem. Uživala sam u tom zadatku, stvarno ne mogu čovjeka da teram, boli ga ruka, to mu je bitnije nego bilo šta, tako da smo zato odustali i nije mi žao. Ovaj, tako da, to nema veze s najnišću uopšte. I nešto da se uzeli za ređeće mu šipka, kaže se. To je to. Nije svi po antikrisu. Pozdrav za moju porodicu. Hvala. I moje prijatelje.